dobar dan, da li je to APR? Da. Da li biste vi mogli da registrujete jednu moju firmu? Pa mogli bi. Ja imam jednu... Morate da dođete ovde da nam donesete popunjen obrazac, uplatnicu, fotokopiju lične karte. Čije lične karte? Pa ćete vi da registrujete ili ko? Ja ću. A onda vašu ličnu kartu. Aha, ali ja imam samo jedan mali problem. Koji? U toj firmi neće da rade ljudi. U toj firmi će da rade psi i životinje. Sad ću da vam objasnim. A koliko imaš godina? 10. Pa morat ćeš da sačekaš onda da napuniš 18 godina, pa onda ćeš da registruješ. A jel može deda umesto mene, pošto i on to isto radi? A šta radi deda? Ajde da čujem. Pa sad ne radi ništa, ali ja ću da ga zaposlim u firmi, kao menadžera. Pa dobro, deda neka se onda javi ako bude hteo nešto da registruje. A da pitam samo da li to može što ja hoću? A šta? Ja iznajmljujem ljudima pse, da im čuvaju kuću dok oni nisu kući. I sad hoću da napravim firmu da mi ne bi plaćali na ruke. Hoću da bude sve pošteno. Da. Imam naziv, zvaće se Čuvar kuća. Vidjet ćemo kad budeš porastao. Ali deda će to umesto mene. On je porastao. Deda neka dođe pa ćemo mu reći. A jel trebaju lekarsko uverenje za pse? A jel ja moram da njima dajem platu? Kome? Psima. Pa ne moraš. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.